Ponovo smo u studiju, naš gost Aleksandar Pavić, politikolog, ali večeras s njim razgovaramo ne kao sa politikologom sa Berklija, već kao bivšim savjetnikom predsjednika Republike Srpske, dakle njegove iskustva. Dobroveče. Dobro nam došli. Dobroveče, bolje vas našao. Gospodine Pavić, ovako, išli smo u školu, onda su nas u školi učili ko su naši prijatelji, ko neprijatelji, kao Rusi su prijatelji, kad go su mogli, koliko su mogli, oni su nam pomagali, nikad nas nisu ubijali i tako dalje. A učili su nas, recimo, da već 700 godina rat između Nemaca i Srba traje od Fridriha Barbarose preko 1. 2. do 99. godine i da nikad mi nismo išli tamo, da su uvek oni dolazili ovde, da smo se borili za slobodu i tako dalje i tako dalje. Ja sam pre, možda 91. druge napisala jedan tekst u listu Ona Rajk 4. kolona 5. i jedva sam ostala živa. Moram da vam priznam. Čestitam. Ali da, sad bi mogla da mi se čestita, da. Kako su vaše iskustva? Zato što se, mislim, sad se vrlo često pominje to nemački prijatelji, pa mi trebamo da se odreknemo prošlosti, mislim, pa da promenimo kod, DNK, da budemo zagledani u budućnost i da ne postoje trajna prijateljstva i neprijateljstva među narodima. Ali šta vas uči vaše iskustvo kao savjetnika predsjednika Republike Srpske? Može li se biti, kako kažemo, kooperativan? Kakva je cena, šta se traži i uopšte, mislim, vaše iskustvo sa Nemcima? Sa Nemcima? Pa ovako, tokom 90. godina oni još uvek nisu stekli samopouzdanje koje imaju sad. Još uvek su oni bili u senci Amerikanaca, još uvek su oni znali dobro da nose teret Drugog svetskog rata, tako su se ponašali javno. I nisu bili ni približno ovako, ali kažem, samouvereni i agresivni u javnosti kao sad. Ali iza zatvorenih vrata već je bila druga priča malo. Jedno iskustvo, recimo, koje meni je ostalo upečatljivo je kad sam bukvalno sedao preko puta nemačkog diplomate koji je došao u sklopu delegacije kontakt grupe. Znači 6 ambasadora. To je bilo negdje jesen 96. godine. U to vreme, posle Dejtona, tih prvih godinu, 2 dana, redovno nam je dolazila kontakt grupa u posetu, nikad prijatnu posetu, uvek su to bili neki zahtevi, ultimatumi, demarši, ispipavanje pulsa, pa da li bi mi napravili ovaj ustupak ili onaj ustupak. U to vreme su Rusi uglavnom statirali, bilo doba Jelcina i tako dalje. Sad, Nemci su tu, ajde da kažemo, uvek bili odmah. Ovako, Amerikanci su naravno bili glavni. Britanci su uvek bili tu na drugom mestu, Francuzi obično na 3., Nemci onako na 4., ali sa očiglednim ambicijama da to promene u najbližoj budućnosti. Uglavnom, sedeo sam preko puta tog diplomata i oni su pokušavali da nas ubede da mi uradimo nešto, naravno što nije po slovu Dejtona, ali je po duhu Dejtona. Naravno, stari oprobani način da u stvari promenite sporazume koji su već potpisani i koji vama ne odgovaraju. I sad, naravno, da bi napravili neki psihološki pritisak na nas, u jednom trenutku ubaci se Nemac u celu tu raspravu i kaže nama kao delegaciji Republike Srpske, pa dobro, ko je odgovoran za sve ove izbeglice, ubistva, ruševine, paljevine? I ja sam onako instinktivno samo se preko stola pružio koliko sam mogao i ajde kažemo da budemo što bliže kad sam rekao Nemačka. I naravno on je učutao. I nije se više javio za reč ni jednom, do kraja sastanka. Ono što je posle zanimljivo je da sam primio čestitke za to od njihovog muslimanskog prevodilaca, koji je bio, znači, jedan mlad momak iz Sarajeva je došao posle sastanka, ne pred njima, da mi čestita na tome. I onda sam shvatio u stvari da svi mi u stvari duboko, ne svi mi, ali ima ljudi svih ovde vera i nacija na ovim prostorima koji vole ili slobodu,
ili vole da vide nekog ko, ajde da kažemo, ko je svoj. I to uvijek bilo se nosilo sa mojom teorijom da onog trenutka kad ponovo bude čvrsto u Beogradu, da će se mnogi setiti svog porekla. U svakom slučaju, Nemac više nije rekao ni reč. Ne znam kakva bi bila reakcija danas. Verovatno bi se sa mnom usudio da se upusti u neku vrstu rasprave ili sa nekim ko bi mu tako nešto rekao. U to vreme je bio manji od makovog zrna. Ali sam tad uočio kako je brzo došla do izražaja ta agresija. Ne samo to, ta ambicija da Srbi zamene Nemce kao glavni, ajde kažemo, loši momci u Evropi. Do toga im je bilo izuzetno stalo. I mislim, to smo mi videli kasnije šta su počeli da rade, vrlo brzo posle toga. Kulminaciju to sad vidimo ovih dana i u susret 2014. godini. Znači, do Vidovdana 2014. godine, na 100-godišnjicu početka Prvog svjetskog rata, trebalo bi do tada da bude predstavljen projekat široj javnosti, gde otprilike su Srbi krivi na prvom mestu za izbijanje Prvog svjetskog rata, a naravno, posle toga ćemo da pređemo i na Drugi svjetski rat, pa i na ratove 90. godina. Mislim da je nemačka ambicija da sve ono što je bilo njihovo prebace na nas, jer mi smo njima i dalje glavna kost u grlu. To se vidi. Ne mogu, Rusi su im suviše veliki zalogaj, opekli su se tamo, opekli su se i kod nas, ali smatraju da smo mi sad na kolenima. I sad će da iskoristi svaku priliku da nas dotuku ako ikako mogu. Tako da je to moje glavno. Imao sam i druga iskustva sa arogantnim nemačkim diplomatama dok sam bio u Republici Srpskoj, ali ovo je bio, ajde kažemo, vrhunac nekog bezobrazluka. Naravno, sve iza zatvorenih vrata, nikad pred kamerama. Da, ne možemo govoriti, kako kažem, o sadašnjosti ako ne stavimo stvari u širi kontekst, ako se prosto ne vratimo u prošlost. Ne moramo u daleku prošlost. Kad je, pomenuo ste Jugoslaviju, razbijenje Jugoslavije, znamo da je tu glavni bio Genšer Nemačka, a da je Alojz Mok bio izvršilac, da kažem, radova. Amerika se kasnije uključila. S druge strane, Kosovo, kada je Holbruk otišao, seo i prekrstio noge, on to nije uradio zbog nas, on je to uradio upravo zbog nemačke javnosti, da im kaže sada mi kontrolišemo, jer su glavni na terenu i oni koji su obučavali albanske teroriste bili Nemci. U Nemačkoj, u njihovim logorima, oni su obučavani, oružje je išlo preko Nemačke, tako da je njihova uloga u kosovskoj drami veoma važna, da ne kažem ključna. Sad geopolitički Amerika ima neke prioritete, ona je naravno i dalje jaka i želi svoj uticaj ovde, ali njeni prioriteti su, znamo, na dalekom istoku. Koliko sad ta nemačka opsednutost Srbima za Prvi svetski rat, Drugi svetski rat i ono čuveno Srbija mora da umre, je danas aktuelna i da li to sve ima veze s činjenicom da je Miloševićeva slika u Nirnbergu, pored fotografija svih nacista, i da li priča o denacifikaciji, tako je jedan kamenčić u ovom mozaiku o kome mi govorimo? Apsolutno. Ne treba amnestirati bilo koga, ali od početka ratova 90. godina meni je bar bilo jasno da je Nemačka glavni krivac za izbijanje građanskog rata u Jugoslaviji. Ona je bukvalno glavni podstrekač. Ona je posle toga koristila te ratove 90-ih praktično kako bi se rehabilitovala u međunarodnoj javnosti i kako bi se nametnula kao neko ko će da učestvuje u uspostavljanju mira. A u stvari to sve radi jačanja svoje međunarodne uloge. Tako da su došli do toga da već 99. godine su učestvovali u bombardovanju SR Jugoslavije, što je neverovatna stvar. Da bi nam, evo, sad 2013. godine, oni nama praktično nametali kompleks krivice. To će da traje dok god mi to dopuštamo. To je jednostavno tako. Kod njih ne možemo da očekujemo nikakvu milost, možemo da očekujemo cinizam. Znači, možemo da očekujemo to da će Nemačka da insistira na tome njihove diplomate kako je od 5. oktobra pa do dan danas Nemačka najveći donator u Srbiji. Ali neće oni da kažu koliko su novca izvukli iz Srbije. I što je mnogo važnije, to je nekoliko puta više nego ono što su oni nama donirali. Možda i 10-struko više. Ali ono što je glavno,
a neće da otvore priču o koliko oni nama duguju za ratne reparacije samo tokom 90. godina, što su izazvali rat, što su učestvovali u bombardovanju. Da ne govorimo o celoj priči kako je namiran ratni dug preko Josipa Broza Tita, to je stvar koja je netransparentna ostala do dan danas. Prema tome, oni će da uspešno zamenjuju teze dok god im mi to dozvoljavamo. Ali verujte, to je moje iskustvo i nije samo moje iskustvo. Onog trenutka kad vi prestanete da budete u defanzivi, jednostavno kažete onako kako jeste, vi ćete njih naterati u defanzivu. Jer Nemačka, u samoj Nemačkoj, ajde kažemo, Nemci su polu nezavisni. Amerikanci su njima nametnuli ogroman kompleks krivice i čim Nemci previše dignu glavu, odmah se pojave nove tužbe, novih potomaka žrtava holokausta, napravi se neki novi film o holokaustu, Amerikanci izdaju neku knjigu koja osvetljava na nov način nemačke zločine iz Drugog svjetskog rata. Znači, Amerikanci umeju sa njima. Srbi su umeli sa njima, dok ih nije uhvatila ova, ajde nadamo se, privremena bolest, oboljenje koje se zove zaljubljenost ili zagledanost u zapad. Onog trenutka kad se setimo šta smo i ko smo i šta su Nemci nama bili, tog trenutka ćemo uspostaviti jedan zdrav odnos. Zašto mi moramo da budemo prijatelji sa svima? To nije moguće. Jednostavno. Ali možemo da budemo, ajde kažemo, i neprijatelji mogu da se poštuju. Na kraju krajeva, kogod je bio u Košutnjaku zna vrlo dobro da je nemački komandant ovde, koji jeste da je ušao u Srbiju, napao Srbiju, Mackensen, da je ipak podignut spomenik herojskim braniteljima Beograda. Znači, bolje takav odnos, to je mnogo čistiji i zdraviji odnos. Jer nema sumnje, mi smo na putu nemačkom prema onome čemu oni teže. To je Bliski istok, to su naftna polja i resursi Centralne Azije i Bliskog istoka i tako dalje. To je neminovnost geopolitike. Mi jednostavno ne možemo da budemo prijatelji. Ja o tim, kako ga kažem, floskulama ne bi ni da komentarišem, to mi je ispod, kako ga kažem, svakog rezona logike i dostojanstva kad savjetnici naših najviših državnih funkcionera kažu, recite Dragička, Srbija više nema neprijatelja, mi smo prijatelji sa svim u svetu. Naravno, naš veliki Jovan Ristić je davno, kada je Srbija bila ozbiljna zemlja, govorio, meni ne treba popularnost, autoritet. On je mislio ne samo na sebe, nego Srbiju kao državu sa autoritetom. Naravno da ne možete biti sa svima prijatelji, ne morate biti ni neprijatelji, ali morate kao država imati autoritet i dostojanstvo da vas poštuju. Plašim se da smo tu na lošem terenu. Malo pre smo pomenuli, dakle, Jugoslaviju koja se voljom Zapada raspala. Nirnberg nacistima je suđeno za zločin protiv mira. Dakle, za zločin protiv mira i rasturanje Jugoslavije nikom nije suđen, iako znamo ko je odgovoran. Ali se u tom Nirnbergu nalazi fotografija čoveka koji nikad nije osuđen, mislim nije presuda pravosnažna, Slobodana Miloševića. Sad, da tu čitavu globalnu priču spustimo na jedan teren. Država koja ima autoritet, što bi rekao Jovan Ristić, bi morala svakako, kad Nemci traže ove razbijene prozore na ambasadi, da uputi zahtjev i da pita, gospodo, šta će Slobodan Milošević protiv vaših nacista? Oni koji su imali i Auschwitz i tako dalje, i tako dalje. Upravo tako, to treba tretirati kao jednu drsku provokaciju, zato što to jeste to je uvreda. To je uvreda za sve nas. Kao što je uvreda, to sad nije samo nemačka stvar i sigurno da Nemcima ne smeta. Sada kad je ponovo vraćena optužnica protiv Radovana Karadžića, znate šta, staviti u usta Radovana Karadžića da reči Mileta Budaka, ideologa NDH, da trećinu muslimana treba pobiti, trećinu pokrstiti, a trećinu proterati. To je takav bezobrazluk da nema reči kojima to možemo da opišemo, ali to treba da nam bude znak. Gaženje Srbije neće stati ako mi tome ne stavimo na put. Da li se radi o Nemcima ili o bilo kome drugom? Jednostavno, Nemci na prvom mestu, ali i drugi, smatraju da je došao njihov čas da se obračunaju sa Srbima, sa srpskim faktorom, kao remetilačkim faktorom u ovom vrlo bitnom delu Evrope,
oni neće stati dok ih mi ne zaustavimo. To treba da bude svima jasno. I priče da mi nemamo neprijatelja, oni praktično služe da otupe narod, da otupe narodni instinkt za samoodbranu i za samoodržavanje. Znači, vi ako non stop govorite narodu nema neprijatelja i to preko medija, i to preko državnih medija, vi praktično lišavate ga oružje za borbu. I vi morate prvo da umete da prepoznate neprijatelje da biste bili spremni za to. Pogledajte šta se dešava. Nirnberg, to je jedna stvar. Druga stvar, pomenuli ste nemačku ulogu na Kosovu i Metohiji. Ne znam koliko ljudi zna da su recimo 2004. godine tokom martovskog pogroma između 17. i 21. marta postoje fotografije nemačkih vojnika koji su označavale kuće u kojima žive Srbi sa žutim krstovima. Žena koja je to slikala nije Srpkinja, ona je iz jedne zapadne zemlje i nju su zaustavili i hteli su da je uhapse, iako je radila za jednu zapadnu humanitarnu organizaciju, imala je ogromnih problema zbog toga što je to slikala. 7-8 godina je te slike držala, ajde kažemo, u tajnosti pre nego što je negde uspeo da ih objavi, ali ne u nekom bitnom mediju. Hoću da kažem, to su Nemci. Oni neće odustati. Da, ali Paviću, dobro, šta, ja ne želim da moja porodica ili deca budu potomci jednog naroda koji je izvršio genocid. Prvo što taj narod nije izvršio genocid. Vraćam se na Miloševića. Ne na njega kao ličnost, nego čini su da je on bio predsjednik države i na svu tu priču koja ide uz genocid, uključujući i tu idiotsku floskulu Radovan Karadžić, 7 opštinskih genocida, pa Noam Čomski je rekao da je to uvreda za istinski genocid i holokaust. Mislim, genocid u opštini, pa je on sad kao, ova opština može, a ova ne može. Ali dobro, to prolazi našoj javnosti. Šta jedan ozbiljna država ili pojedinci konačno trebaju da urade? Ako to neće da urade oni za kojima smo dali glas i poverenje da služe u interesu naših građana, šta mi koji ne želimo da budemo potomci ni narod koji je izvršio genocid? Dakle, sa tom već fotografijom u Nirnbergu Miloševića, a to ima veze i sa Principom i 100 godina i Srebrenicom, prosto mislim da ne gubim vreme, da ne trošim, mislim, jasno je zašto je on tamo. Mi kao narod, naše prvo sredstvo samoodbrane je da zaustavimo tok takozvanih evrointegracija. To je u stvari način da mi budemo uvučeni u nemački četvrti rajh, kako ste vi dalekovido primetili još tada. Kolona peta, to mislim više da. Dobro. Ja sam više ovo čuo četvrti rajh, to je sjajno. Rajh četvrti, kolona pet. Fenomenalno. I to reći 94. godine, to nije mogao svako da kaže. U svakom slučaju, takozvane evrointegracije su u stvari način, jer kroz te evrointegracije, takozvane, lažne, jer nikad mi nećemo ući u Evropsku uniju, vi vidite šta su nemački uslovi, promjena svesti. A to znači u stvari pisanje nove istorije. Istorije upravo koje nam nameću, istorije koja će da kaže da u stvari slika Slobodana Miloševića pripada u Nirnbergu. To je ono što nas čeka ako nastavimo ovim putem. Bukvalno, mi sada počinjemo da ličimo na one Jevreje koji su dobrovoljno ulazili u istočne vagone 41. i 42. godine. To je tako. I to je sudbina koja je naši prijatelji iz Nemačke namenili nama. Prijatelji po znacima navoda. Znači, jednostavno, ne možemo mi sad da čekamo da se većina naroda osvesti. Nikad nije ni bilo da je većina odlučivala o bilo čemu ili pokretala stvari. Dovoljno je da postoji jedna svesna manjina koja zna šta treba da se uradi, koja shvata situaciju, da se organizuje, da kaže ovde to mora da stane. Jer nas neće biti, ne za 100 godina, za 10 godina, ako ovo traje još toliko, pitanje više s kim ćemo mi moći da radimo bilo šta u Srbiji i šta će biti naše uopšte više. Prema tome, mora da se zaustave te takozvane evrointegracije i moramo da se okrenemo istinskim prijateljima. A oni, nažalost, nisu na zapadu. Da, to da neće odustati, prosto, evo, kako kažem, na ruku nam ide sve ono što se desilo. Malo pre sam sa gošćom pre vas rekla još 95. godine u Dejtonu da su Amerikanci insistirali na ocepljenju Kosova. Pa onda to nije prošlo, pa onda se pojavio Rambuje, pa ni to nije prošlo, pa se taj Rambuje nakon 8 godina pojavio kroz Ahtisarije plana, umeđu vremenu su naoružavali, obučavali UČK. Dakle,
I onda je došlo do bombardovanja i proglašenja nezavisnosti Kosova. Hoću da kažem da svaka ozbiljna država ima neki plan u nekih 10, 20, 50 godina koji na ovaj način u zavisnosti od druge strane menja ili ne menja. Mi smo, kako da kažem, došli u paradoksalnu situaciju da smo sve naše institucije nakon 5. oktobra reformisali po volji, da kažem, agresora. I diplomatiju, i vojsku, i policiju, i bankarski sistem, i privatizaciju, sve pod geslom da Evropa nema alternativu, da su oni naši novi prijatelji, došlo je do proglašenja nezavisnosti Kosova i tako dalje. Ispada kad smo bili u njihovom zagrljaju i dobrim odnosima da je nama bilo mnogo teže i mnogo gore kad je u pitanju državnost. Šta mi iz toga danas možemo da naučimo? Pa ima ona poslovica, opasno je biti američki neprijatelj, a mnogo opasnije biti američki prijatelj. To važi i za Engleze. To važi i za ceo Zapad sad, koji u stvari polusuveren. On je u vlasti praktično sad velikog finansijskog međunarodnog kapitala. U svakom slučaju, šta možemo da naučimo? Prvo, mislim da ljudi ne treba da budu sad previše strogi prema sebi. Kod nas je izvršena prva praktično obojena revolucija, ali to nije urađeno otvoreno. Znači, 5. oktobra je praktično nama poturena ta okupacija tiha kao kukavičje jaje. Ljudi nisu to znali. Oni koji su tada bili za promenu vlasti, promenu režima, bilo je svakakvih. Bilo je mnogi koji su podržavali Miloševića 90. godina, koji jednostavno nisu videli perspektivu dalju, da nije više ništa moglo da se iscedi iz te vrste politike, kakva god ona bila. Bilo je naravno drugi koji su govorili hoćemo da živimo kao sav normalan svet, ne znam koliko puta smo čuli tu frazu, ali ja mislim da ne bih više od 2-3% naroda tad glasalo za okupaciju. Znači, nije to ono što je narod izabrao. To mu je na vrlo vešt, pokvaren i potuljen, perfidan način nametnuto polako. Oni su napravili tihi marš kroz institucije. Dok jednog dana se nismo probudili i shvatili dobar deo nas, da u stvari naše institucije više nisu naše. Oni imaju spoljašnu formu, oni više nemaju nikakvu suštinu, to jest nemaju našu suštinu, imaju tuđu suštinu. Sad, to je malo opasna situacija. Šta vi da radite kad više nemate ni jednu instituciju? Kada ne možete unutar svojstvenog sistema da se borite za svoje prave. To je već recept za revoluciju. Ili za jednostavno temeljnu promjenu sistema. Jednostavno dovedeni ste u tu situaciju. Ako demokratija ne ide bez slobodnih medija. Očigledno da nemamo slobodne medije nacionalne u Srbiji. Znači, kako vi onda demokratskim putem, takozvanim demokratskim putem, da izvršite promenu? Kako da to uradite kad ni dan danas ne znate tačno šta je centralni birački spisak? Kad smo ustanovili za vreme prošlih izbora da nešto sa njim nije u redu, da ima praktično svega 500.000 manje registrovanih birača od ukupnog broja ljudi koji žive u Srbiji bez Kosova i Metohije, što je nemoguće. Znači, tu imamo možda čak 500.000 fantomskih glasova s kojima može da se manipuliše. Kad vi vidite to, da vi više nemate institucionalni put, vi onda dolazite u situaciju da gledate neka druga sredstva, što je sasvim legitimno, to se u istoriji radilo. Znate, niko nije dužan da trpi tiraniju, pa makar se zvala i demokratija. Da. Da, pa dobro, to sad demokratija, mislim, u 21. veku je onako stvar koja bi mogla se posveti, mislim, tone emisija, dakle šta mi glasamo, za koga glasamo, glasamo za ličnost ili glasamo za ove dobre spotove, da li je laž postala legalna u politici, legitimna, dozvoljena, da li mi glasamo za ta obećanja koja posle budu sve, samo ne bude to. Ali, ajde, pitanje je kako se dobro snaći u tim nekim sistemima te polupuzeće okupacije ili već kako je zove, neko kaže nije ni polupuzeće. Mislim, to je nakon tih obojenih revolucija šta se sve dogodi. Ali dobro, Srbija je duga zemlja i Srbi su stari, dug istorijski narod. Da li bi sada bilo prirodno da kao jedan ozbiljan narod
to sam pitala i moju gošću, imajući u vidu da možemo reći Dragička, Hrvatska je ušla u Evropsku uniju, od Hrvatske, pošto je deo Evropske unije, evropske kulture i evropskih sistema vrednosti, tražimo odštetu, obeštećenje za 500.000 proteranih, za spaljenu imovinu, za Jasenovac, ili mi opet zbog starih, mislim, prijatelja Nemaca ne smemo ni da razmišljamo o tome. Pa slušajte, mi smo od njih to mogli da uradimo i do sad. Ništa nas nije sprečavalo. Ali sad tu postoje dva pristupa. Ako ste vi dalje na takozvanom putu evrointegracija, gde svaka država članica može da vas uslovljava, onda vi zavisite od dobre volje Hrvatske da li ćete da napredujete na tom nazovi evropskom putu. Tako da je to potpuno isključeno ako vi ostanete u tome. To jedino dolazi u obzir ako vi prekinete, kao što su Islanđani uradili, da prekinete vaše evrointegracije, da odete lepo u Brisel i da kažete hvala, mi ne bismo dalje, hoćemo da imamo dobre trgovinske odnose i tu se naše ambicije što se tiče integrisanja u Evropsku uniju završavaju. Ako je to uradio Island, zašto to ne može da uradi Srbija? Naravno, bit će mnogo veći pritisci protiv Srbije, onda ćemo mi vidjeti, u stvari, kad se to bude desilo, a siguran sam da hoće, onda ćemo vi vidjeti po reakcijama naših takozvanih zapadnih prijatelja da su u stvari njima naše takozvane evrointegracije mnogo važnije nego što bi trebalo da budu i nama samima. Onda će se vidjeti da je to u stvari bilo sredstvo pritiska na Srbiju i iznuđivanja stalnih ustupaka. Znači, nemamo nadu da možemo da izvučemo pravdu za Srbiju po bilo kom osnovu dok god smo u tom vozu, evrovozu koji vodi u jednom pravcu ka Briselu. Samo nas čekaju novo uslovljavanje. Imamo još minut, dva, javljaju nam iz režije, ali sad, evo, moramo samo kratko. To kad kaže Evropska unija, ono kao, dolaze nam investicije, novac, mi ne možemo bez njih i tako dalje. Mene interesuje sledeće. Ja pretpostavljam, kapitalisti, ako imaju interes, oni će raditi i radit će dok imaju interes. Kad nemaju interes, oni će te radnike otpustiti, US Steel imamo puno primjera i otići će. Postoji li u istoriji civilizacije podatak da su stranci pokrenuli privredu jedne zemlje, što nama želi da se prikaže? Otprilike da stranci jedva čekaju baš da pokrenu privredu u Srbiji i da ptice pevaju, ruže cvetaju. To je prvo pitanje. Drugo pitanje, zašto dajemo po vama subvencije strancima? Subvencije su pare, da, čije iz budžeta, ko puni budžet, punimo mi od naše sirotinje. Da li to znači da mi siromašni finansiramo najveće transnacionalne kompanije na svetu? Da, na drugo pitanje odmah kratak odgovor je da. Kad bi mi 10.000 po novom radnom mestu davali svojim domaćim firmama, to znači da bi mi radili na oživljavanju sopstvene proizvodnje, koja bi proizvodila i profit zadržavala u zemlji. Strani ulagači, da, oni ulažu ovde i otvaraju mi jeftina radna mesta, velikom većinom, da, ali kapital isisavaju iz ove zemlje. Znači, da li je strani kapital ikad razvio nekoga? Pa znate šta, ima specifičan primer, recimo, posleratne Nemačke i Japana. Ali, to su bile vrlo važne zemlje za Amerikance u sklopu njihovih ambicije pariranja Sovjetskom savezu, njima su te zemlje bile neophodne. Sada je njima neophodno samo da Srbija nestane. Prema tome, da nemamo nikakvih iluzija što se toga tiče. Ne. Pare koje mi ulažemo u transnacionalne korporacije treba da ulažemo u oživljavanje sopstvene proizvodnje, jer mi skoro više ništa ne proizvodimo. 10.000 evra, znate šta bi značilo nekom domaćem privredniku da može da pokrene proizvodnju? Dobro, to su pitanja koje ja kao neko ko nije ekonomista, onako laički. A pa znate šta, nije to laički, da vam kažem nešto, ima mnogo mistifikacije oko cele te ekonomske nauke. Ekonomija nikad ne može da ide ispred politike. To je jedna velika zabluda. Vi kad imate viziju svog državnog razvoja, onda ćete da stvorite ekonomsku nauku koja će biti prilagođena tome. Ne ide suprotno da ekonomija određuje, to je iluzija velika. Politika? Ne. To je u svetu u kom bankari vode glavnu reč,
onda navodno ekonomija, u stvari to je ekonomija koja odgovara njima. Ne, nacionalna politika na prvom mestu koja je podređena ekonomija. Paviću, hvala vam što ste bili gost ove emisije. Zadovoljstvo kao i uvek. Hvala vam, poštovani gledalci, hvala i vama što ste bili večera sa nama. Reprizni termini, ako nas niste gledali od početka, nadam se da jeste, nedelja 18 sati, pa nedeljak 7:30, utorak 13 sati. Ostanite i dalje uz program televizije Palma Plus, a mi se vidimo za 7 dana. Prijatno doviđenja.